Draga braća, sestre, neka blagosloven današnji dan koji smo dočekali, nedelju svetih Boga Otaca i nedelju matera, kako u narodu, pogotovo iz Vojvodine, kažu materice. Bolje reći praznik majke. A ne, našem duhu to više odgovara. Čuli smo današnje evanđelje o pripremljenoj večeri i o tome ko je bio na večeru. Svi su zvani. Nekoliko puta u Starom Zavetu pa i u Novom da dođu na večeru koju domaćini gotovi. Prvo su pozivali na večeru proroci, to su bogoci. 1000 godina pre Hrista oni su pozivali na veru da narod čeka spasitelja. To je večera ta koja se pripremala u gotovljenju. Dakle, verom su čekali spasitelja. Mnogi, a mnogi nisu. Zatim u Novom Zavetu Bog šalje ponovo, otac, domaći šalje svoje sluge, to je Bog, ponovo da se pozivaju na večeru. I uvek je govorio, ima mesta. Sve smo pozvali, svi su sedli i još ima mesta. To je crkva, braćo i sestre. U crkvi Gospodnjoj uvek ima mesta. I svi se pozivamo i svi smo pozvani. I svi smo pozvani da se nasitimo Bogom živim. A to je trpeza Gospodnja. Gde se Gospod Isus Hristos daje svima nama. Da li ga svi primamo i kako ga primamo? To je drugo pitanje. Apostol Pavle kaže, mnogi se pričešćuju ispitujući svoju savest. Zato su mnogi bolesni, mnogi bledi, a ima i koji umiru. To nam sve ukazuje da moramo da mnogo razmišljamo o našem životu. Kako prilazimo i na koji način. Bez Boga života nam nema. Bez Hrista nema nam večnoga života. A opet, ne možemo bilo kako. Čovek, da se bilo s kim susretne kojemu je drag, pa se nekako pripremi. A kamoli sa Gospodom. Koliko nam je drag, to sve zavisi od našeg života. Eto, to je ta nedelja Boga Otaca, to je trpeza koju je Bog ugotovio onima koji ga ljube. I svako poziva, a nisu svi odazvani. Mnogi su prizvani, a nisu održali svoje prizvanje. Eto, to je nedelja Boga Otaca, to je već priprema za rođenje Hristovo. Mi se sad pripremamo kako ćemo dočekati Bogomladenca. Da damo na ispit svoju veru, da li je naša vera onaka kakva treba da bude. Šta je sa našom nadom? Šta je sa trećom vrlinom? Ljubavi. Gde smo u tim vrlinama? Da li imamo bar jednu od njih koja će nas voditi ka drugoj? Ali bez vere ne možemo postupno nikako doći ni do nade, ni do savršene vrline ljubavi. Čestitam praznik majkama, to je veliki praznik, odgovoran praznik, danas po običaju vezuju se majke. Zašto se vezuju? Zato što imaju odgovornost prema svoje deci. A u isto vreme i deca imaju odgovornost prema svojim majkama. Ta odgovornost jeste da u detetu majka usadi lik Božji. Lik Hristov, da dete majčino ima u sebi duha svetoga, eto to će biti prava majka. Eto to je dan, njihov dan majki, da se ponose, ne samo one majke koje su rodile telesnu decu, nego i one koje su duhovno rodile. Duh je ono što vezuje, duh je ono što rađa. Pa eto, svima neka bude srećan današnji, veliki praznik majki. Neka ste blagoslovljeni.